Possibly Matea od Mata Gaming Srb. Danas imamo Gangster Vegas. Kao što vidite, nove sluške. Snimio sam unboxing moje slušalica. Okej, čekaj. Ja mislim da se čuje. A, da se čuje mikrofon, to ne znam. Ja ću sad da skinem slušalice. Ako da se čuje mikrofon, da li radi mikrofon? Ne znam da li radi mikrofon. Samo ne znam, bolje kad snimim video, tako da znate. Mikrofon je tu, okej. Ipak ja neću pojačati do kraja, ja ću da smanjim i... Gdje sam slušalice? Što ovo ima na ovom šopu neki helikopter? Ovo je sporo, brate. Izvinite. What the hell? Ima rakete da puca. Oh my god. Ovo je dosta dobro, to znam, to and to. Koliko dijamanta puta 5? 7 puta 5 dijamante. Znači, snimio sam unboxing ovih slušalica. Imate video pre ovoga. I u ovom videu stavljam dole u opisu. Na Instagramu, kako se zovem? Imate donat 407 crv, znači u opisu imate sve informacije, šta se samo bre. Samo imate... Samo imate... Kak se zovem, da? Ovdje smo uzeli ovog BMW-evića. Pišite mi koji je ovo auto u komentarima. Ko baš tačno zna. Ne kako se ovo zove u igrici, nego... Ovdje će da skočimo. Čekaj. Imamo zaletu tamo. Opa. Juli! E, da sam ovdje imao neke Lamborghini ili nešto. Uđego? Ljudi, vi možda verite šta sam dobio. Pa ću vam pokažem. Sada neću. Čekaj. Wallride! Slupo se Wallride. Beži milicajac, policajac. Beži milicajac, policajac, pajac. Pa di me uvati malicija, policija, frlicija. Pa evo kupimo mi parice. Ovdje što imamo? Opa, 323k. Potrošili smo dosta mučenja za ove parice. Šta mi se nismo? Begaj, milice, ja ga tu, žena se upuca, upuca. Ok. Danas, ne znam šta će da... Danas. Stvarno, brate. Ne znam šta će da nas zaradimo i u igrice ove. Znači, stvarno nemam pojma. Znači, da idemo... Ajde, celo vrijeme će da idemo u vojnu bazu. Celo vrijeme će da idemo u vojne baze.
Deli mi vrmeđa. Ja sam izvezao. Ako malo glasnije pričam, to je zbog mikrofona. Mada ja mislim da mi ne radi mikrofon, nemam pojma. Ako mi u videu ne radi, moram da vidim nešto da premestim, nemam pojma. Tako da ne znam. Da vojna baza ođe. E tako. Ajde bre. Valjda ću da pobegnem policiji do tada. Normalno da hoću. Ne, pa ne, još da skrećeš. Kako ću sada izađe, joj. Još mi jure dve zvezdice. Čekaj. Ok, dobro je. Ajde, ok. Opa, neki auto. Ne znam da li ima ovo nitro. Zato što sam nekoliko puta ukrao auto koji ima nitro. Mada ovo dosta sporo ide. Može i ne. A za to koči nikako. Ne. Još mi idemo u vojnu bazu, jure nas 4 zvezdice. Pa tamo ima nas jure petica zvezdica. Ma, nema, na vojnoj driftu je, ne, nema šanse. Ne, ovaj ne driftuje. Koliko loše, koliko je, mnogo loše driftuje, znači jedva za drifta. On kad hoće da je za drifta, ono bukvalno ode u drugu stranu. Gle, jedva za drifta. Gle ga. Nemo sam da se prveneš. Pa znao sam da će mi se prvene. Bekaj. Ajuj, bret. Ajuj, bret. Aj, bacimo bombu. Bam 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 bam. Uzi onu dobru pušku. E, ovo je dobra. Bam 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 bam. Ovo je jedan, ovo je drugi. I po parice. Uđi kola. Izvijete ljudi, moraju prekinuti. Čekaj, ljudi, E, ve, ljudi, nastavljamo. Ma, nema šanse, ja sam pukao ovdje kijatomska bomba. Begaj! Šta ovo puče, majko? Majko mila, joj! Dobro, pa mi odavde bar ne pogađa. A pucali me ovi iza, jao, ja zabravim, ona nije. Njoj, sine, miladine. Mor, neću sigurno platim 37.000, daj. Evo, nastavljamo, brate, mislim. Znači, ćemo ipak u vojnu bazu. Ja se javim kad signam u vojnu bazu da džabe ne trošim. Evo, ispred vojne baze smo, znači idemo. Evo, ispred vojne baze smo, idemo. Ne jure me.
A, ste vidjeli ono? Odakle pucali dve rakete? Izvinite. Evo nastavljamo, znači odlazimo u vojnom bazu. Mislim da počne da mi jure. Kao što sam rekao. Tank. Da tankić, tankić. Treba mi brzo tank. Pa ne da, joj. Vidiš da me da stižu. Šta? Gde si to išao? Ok. E će sad biti ođe... Ajaj, a sam je rastorio. A ve puše. Helioš. Ne mogu protiv Helioša. Ja ne mogu protiv Helioša zato što ima rakete, a imam je gore. Ja ne mogu ga pucam. Uš, ali skrećeš, treba ti 3 godine. Au. Ok. Ok, još malo 7 minut. Šta je tamo? Ju! Juri mi dalje raket? Dobro, ne. Prije samo neki helioši, daj mi nešto što mogu pogodim. Da ćete bre, tank prolazi preko bre, svačeg. Što bre staješ bre, žuri se, vidiš da ti pogađaju se rakete. Ti je prošla raketa. Ok, ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Ako ste uživali, ostavite like, share i subscribe. Opra, pa, pa. Uuuu.